moram ti čestitati. Nema ponekada pravde u sportu. Sve što si uradio bilo je dobro, na kraju nisi mogao. Imali ste dobru atmosferu ovde, mislim da je sve bilo korektno. Ja ti čestitam pre svega na igri. Divan si i momak i igrač, da te čujem. Pre svega hvala. Pre svega ovde je sjajna atmosfera. Moram priznati da je jedna od boljih u kojoj sam igrao. Navijači pošteni, navijanje, to je prvo. Drugo bi čestitao ekipi Pirota, mislim da zaslužena pobjeda, igrali su tvrdo kad je trebalo, mislim da su iskusniji od nas. Mi moramo još da radimo, da treniramo, da bi dobijali ovakve utakmice. Nažalost, promašio sam ovaj zadnji šut, to jest izgubio loptu. Težak je šut bio, nije se mogao. Ja nisam ni šutnio, izgubio sam loptu, ali nebitno, treba da radim da bi to pogađao, da bi rešavao ovakve utakmice. Ništa, okrećemo se sledećem kolu. Ponovo čestitao bi ekipi Pirota na sjajnoj igri i poželao im sreću u daljem tog takmičenja. Ono što me čudi, to je što ne igraš u nekim jačim, većim ekipama. Pa, imam jedan dogovor ovde sa... Ko si ti? Pre svega, Živković Vukan. Odakle si? Iz Inđije. Bravo. Da, tu sam iz tog kluba. Međutim, tu sam, imam veoma dobar rad sa Vinkom, želao sam da napredujem ovu sezonu, da budem tu, šta će se dalje dešavati, vidjet ćemo možda čak od polusezone, odem negde više dalje, ne znam, to ćemo još vidjeti u dalje. Leva ruka od srca, čestitam, srećan put. Hvala, također.